za početak, ko ste vi kao tim i šta je to Cloud City? Mi smo tim preduzetnika i inženjera, stručnjaka u oblasti AI i Big Data, koji imaju puno internacionalnog iskustva, dakle, timu su praktično svi seniori. Verujemo da gradovi treba da budu efikasniji i bliži čoveku. Cloud City predstavlja viziju autonomnih gradova. U pitanju je jedan napredni operativni sistem za gradove koji zapravo integriše sve komunalne servise u jedan i čini celu, dakle, operativu jednog grada mnogo efikasnije. Mi rešavamo problem data silosa i neintegrisanih podataka, neefikasne komunikacije između timova i sektora u jednom gradu, zatim nestandardizovane dokumentacije, ali i neoptimizovanih budžeta. Pružamo jedan sveobuhvatni uvid u odnosu na integrisani dataset koji zapravo daje neku osnovu za ono što nazivamo data-driven decision making. Kada kažete autonomni gradovi, kako to zapravo izgleda na terenu i šta je to što gradovi zapravo prvo vide kada počnu koristiti vaše tehnološko rešenje? Naš cilj je da tehnologija postane nevidljiva, ali sveprisutna podrška upravljanja jednog grada. Kada kažemo autonomni grad, pre svega mislimo na sistem koji samostalno prepoznaje probleme, ali i samostalno, autonomno pokreće radni tok. Dakle, kreira radni nalog, razume o kojoj vrsti problema se radi, prosleđuje baš onom servis provideru koji treba da se pozabavi tim problemom, ali i prati resolution cycle, odnosno završetak ciklusa otklanjanja tog problema i efikasnost samih timova koji na njima rade. Ideja je da se na jedan autonoman način problemi prepoznaju i otklone pre nego što oni u stvari naruše kvalitet života ljudi u urbanoj sredini. Grad postaje svestan samog sebe u svakoj sekundi, dakle u realnom vremenu, čime se otklanjaju potrebe za manualnim procesima i na taj način praktično omogućava ta jedna vrsta komunikacije između samog grada i njegovih menadžera, gde je grad taj koji sam prepoznaje koje probleme ima, obaveštava menadžere o tome u realnom vremenu i to u vidu nekih izveštaja, analiza ili strategija, a zapravo daje jedan pogled na grad gde se u realnom vremenu pojavljaju pinovi različitih boja i oni predstavljaju različitu vrstu problema, gde praktično korisnik može da uđe u svaki od tih pinova, vidi realnu situaciju na terenu i isprati taj radni tok do kraja. Po čemu se vi razlikujete od klasičnih Smart City rešenja i gde je tu taj AI Big Data program zapravo nešto što vas izdvaja i nije samo nešto što zanimljivo zvuči? Klasična Smart City rešenja su do sada predstavljala zapravo samo skup senzora i vizualizovanih podataka gde zapravo je čovek uvek taj koji mora da donese odluku u odnosu na te podatke. Naš sistem omogućava da veštačka inteligencija donese najbolju moguću odluku u datom momentu u vremenu na osnovu istorijskih i trenutnih podataka i na taj način praktično omogućava taj mnogo brži odgovor na svakodnevne komunalne probleme koje gradovi imaju. Najbolji primer za to može da bude recimo jedan primer kritične infrastrukture mostova. Nije dovoljno samo da koristimo kameru ili samo akcelerometar. Ako povežemo ta dva i dodamo možda i zvuk, dobit ćemo najbolji mogući sveobuhvatan prikaz dešavanja monitoringa tog mosta koji će omogućiti proaktivno upravljanje, odnosno menadžment njim, pre nego što dođe do velikih neželjenih problema. Koliko ste do sada prikupili investicija za vaš startup, iz kojih izvora i šta je u tom procesu bilo najteže da se prelomi? Mi smo do sada prikupili preko $800.000 u našoj pre-seed rundi pre svega. Iskoristili smo mogućnost Katapult akceleratora gde smo dobili koinvestirajući grant, ali smo prošli i kroz nekoliko programa, jedan od njih sam pomenuo, EBRD-ov Star Venture, ali i Naledov Star Tech, ali i jedan internacionalni program X2.0 koji je bio fokusiran na pametne gradove.
Svaki od tih programa je imao i finansijsku komponentu, a zapravo najteži deo u, da kažem, reizovanju te prve pre-seed runde je bio pronaći pre svega angel investitora koji razume tehnologiju i tehnološki aspekt ovog kompleksnog rešenja. Mi smo imali sreće da ga pronađemo u Srbiji u vidu Nikolasa Obrenovića, koji je zapravo jedini angel investitor u našoj pre-seed rundi. Čeka nas ove godine otvaranje seed runde, a o rezultatima toga ćemo pričati ponovno. I za kraj jedna poruka startupima koji tek kreću. Šta biste recimo vi voljeli da vam je neko rekao kad ste vi bili na početku, a nije bilo nikoga? Pre svega prva poruka startupima u Srbiji je da je neophodno da veruju u svoje rešenje i da se naviknu da dobijaju ne kao odgovor, da će zapravo sagovornici često reći da ta ideja nikada neće zaživeti i da se što pre naviknu na to. Ipak, jako je važno da pomeramo status quo i da se bavimo inovacijama. Ono što bih voleo da sam znao na početku je da je zapravo u razgovorima sa VC investitorima zapravo mnogo bitnije da se fokusirate na to kako će vaša kompanija postati profitabilna, kako ćete vratiti investiciju koju su investitori u vas uložili, a ne da se fokusirate na to koja je tehnologija iza samog rešenja i da pričate o proizvodu na 10 slajdova. Dakle, ono što je jedna nepoznanica kada ulazite u ovaj svet je da je zapravo pretpostavka da ljudi koji investiraju u startup kompanije znaju sve o tehnologiji. To nije istina. To su uglavnom ljudi koji dolaze iz sveta finansija i njih zanimaju pre svega financije. Mnogo vam hvala na izborjenom vremenu. Hvala vam.